U tom ugovoru potpisuje i da će platiti kaznu od 10.000 evra ukoliko unese bilo kakvu informaciju iz spoljnog sveta. Tako da si iznošenjem onoga što ti je neko došapnuo izbila svom prijatelju ili toj osobi, ne da ste prijatelji ili ne, 10.000 evra. Ja bih samo rekla da je on samo meni rekao imaš pozdrave iz Budve, što je jedan pevač... Sasvim dovoljno da se prekrši ugovor i više nego dovoljno. Ja bih samo rekla, na mikrofon je jedan od pevača rekao, imate pozdrave isto od nekog, ne znam ja koga, tako da ne vidim ništa loše od bilo čega. Apsolutno, mi znamo ko je šta rekao i svi koji su preneli informacije bit će kažnjeni u skladu sa ugovorom koji su potpisali. Ja bih te zamolila, kada ja govorim, da ti ne govoriš kao i ostali. Za drugarije vrlo vidite da vam govorim nešto po mojoj... Svako ko vam unese informaciju, bilo kakvu, pa makar i prenese pozdrav, kažnjen će biti kao što je i pomenuti već kažnjen, sa 10.000 evra. Želi, pozdrav su ja... Idemo, vratit ćemo se nešto kasnije kod vas.